nerazdvojni deo folklora. Orkestar mnogim kulturno-umetničkim društvima nedostaje. U društvu Branko Radičević u Staroj Pozavi ovaj segment je veoma zastupljen. Narodni orkestar radi tradicionalno, znači u svom klasičnom sastavu. Imamo širok izbor instrumenta, znači od kontrabasa, gitare, violina, frulu, harmonike, bubanj, znači vrlo jedan širok spektar boja koji je lepo uklopljen. I on dobro zvuči, prati sve folklorne grupe ovog našeg ansambla. U Narodnom orkestru ima dosta mladih članova, što je dobar znak da će narodnu tradiciju imati ko da neguje i u buduće. Mi to godinama već, da kažem, negujemo. Naravno, neću sada nešto izdižem svoje ime, ali ja sam tu godinama prisutan i vodim računa o tom orkestru i gledam da tu decu animiram na sve moguće načine. Ja njih, pored ove muzike obavezne koju sviramo za folklorni ansambl, učim i razne vrste muzike, kao što sam rekao i taj evergreen, sviramo mi neku zabavnu muziku, tako sviramo i komercijalnu muziku, tako da oni danas sutra možda će se i ozbiljnije baviti tom muzikom profesionalno. Interesovanje za muzičko obrazovanje dece je stalno prisutno, što opravdava otvaranje isturenih odeljenja muzičkih škola u Staroj Pazovi. Odeljenje muzičke škole Josip Slovenski već nekoliko godina uspešno radi u društvu Radičević. Deca inače polažu vanredno u Josip Slovenski školi, što je jako bitno. Tako da i tu su dobijaju diplomu, znači stiču pravo znanje iz koje je potrebno za osnove, a posle mogu da se opredele za bilo koju vrstu muzike, šta god žele. Mnogi su, imam i već prve učenike koji su upisali srednju muzičku školu, ja sam ih lično pripremala, tako da lepo se to razvija, ima zainteresovanih uvek, nije veliki broj, ali eto, bave se oni koji vole tu muziku, ali onako istinski. Javni čas muzičke sekcije Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pozove bio je završnica obeležavanja 43. godišnjice od osnivanja društva.